Ja koristim priliku da se u ime lokalne samouprave i u ime Doma zdravlja zahvalim Nemačkoj i Švajcarskoj vladi na ovu donaciju koju smo mi dobili u ovom projektu, a posebno se zahvalio Stalnoj konferenciji gradova bez koje mi ne bi dobili ova sredstva za ovu energetsku efikasnost u Domu zdravlja u Pirotu. Smatram da je ovo jedan od početka saradnje između Stalne konferencije gradova i opštine Pirot i da će ovakvih projekata biti još.